A sada počinje i naša tema danas sa licem grada, gospodinom Aleksandrom Šapićem, gradonačelnikom Beograda. Dobro jutro. Evo, ti si svetski prvak. Daj neki recept ovim fudbalerima. Vidiš, oni su se izgubili. Kako da mi u fudbalu budemo kao vaterpolisti, kao nekad košarkaši? Fudbal je svakako sigurno najteži sport kolektivni sa tog aspekta na svetu, zato što se igra u najvećem broju zemalja, najveći broj ljudi igra i nemojmo to da upoređujemo. Fudbal ipak ne uporedi sa svim drugim sportovima. Nemam ja šta njima da dajem savjet. Ja sam sigurno su oni svesni situacije. Više puta sam govorio, kad god smo tako spominjali naše sportiste i kad kao dođe do nekog razočaranja, da oni su svakako najbolje što mi imamo. Mislim da treba za njih da navijamo, da se nadamo da će uspjeti da pobede. Veliki izazov pred njima sad za neka nepunih sat i po vremena i kako god da bude, naši su, znate. Ja verujem da oni imaju kvaliteta i znanja. Stvarno nije bilo sreće sa tim povredama i naši praktično najbolji igrači koji su bili osnova čitave ove kvalifikacije nisu spremni, otišli tamo, ali dobro, šta je tu je i ja, kažem, ne bih sebi dozvolio i dao za pravo da im dajem neke savete. Jedino što mogu da kažem da treba uvek da budemo za njih. Opet ponavljam, kakvi god da su i kad su dobri i kad su loši, oni su naši, a ja verujem da će uspeti danas. Igra nam, koliko sam razumeo, čak i taj bod sa Kamerunom, pa da se onda sa Švajcarskom igra za prolaz. Nemoj da si tako skroman. Mi smo hteli i Brazil da pobedimo. Kad nismo pobedili, makar smo prebili Neymara, više neće moći da usta. Pa iskren da budem, nisam baš srećan sa tim stavom. Neymar je svetski, svetska zvezda. Neymar je fudbalsko blago i nije mi drago što je povređen. Nismo mi njega prebili što smo želeli ga prebijemo, već je to bio jedan muški start koji se tako završio, ali mislim da je to nije dobro da na taj način rezonujemo, jer onda sebi veću štetu nanosimo, ja mislim, nego korist, ali kažem, a ovo prvo da sam skroman, pa u sportu nekad morate da igrate na rezultate, da pravite matematike. Ali evo i ti koji si bio najbolji vaterpolista sveta, a i tebe su napadali, slavili su te kad smo osvajali medalje, kad nije išlo, napadali su i tebe. A dobro, to je normalno, mislim da je to tako svugde. Mi možda nekad znamo kao narod da malo idemo iz krajnosti u krajnost, pa onda ili nekog dignemo u zvezde, onako preko noći, a onda posle toga opet prelazimo u drugu krajnost, pa onda možda i bez osnova. Tako da, sport je to i sve je to u redu. Mislim, kako vam kažem, svako ko se bavio sportom na visokom nivou, na to je naviko, ali eto. Ako ja mogu da na neki način apelujem na sve naše i navijače i treba da im damo podršku i da treba da navijamo uvek za naše, a ok, nekad su bolji, nekad su nešto loši, nekad treba i sreće dosta imati, pa imali smo neretko slučajeva baš u tom fudbalu, u pitanju recimo Italijana koji su znali da počinju katastrofalno takmičenje, da se provlače u grupi sa dva nerešena da prođu grupu, pa da se provlače na penale u osmini finala, pa kraj da uzmu svetsko prvenstvo. Ali da li je opasnije u sportu ili u politici? Evo, tebe su napadali i u sportu i u politici. Kakva je ovo kampanja što se vodi protiv tebe? Evo, da vidimo ove snimke. Postao si malo i nervozan. Šta se to dešavao u intervju sa Jovanom Joksimović? Evo, da vidimo, pa ćemo malo komentar. Da sam bio nervozan, ajde da vidim. Dakle, ako pričamo o jučerašnjem danu, onda smo imali juče onaj protest zbog loših vazduha i narod protiv trovača. Cilj je bio da se ukaže na to da je aerozol zagađenje. Evo, vidjeli smo, ovdje nema ništa sporno. I oni su napravili od ovoga popularni klip. Nisu, da, popularni. Prvo, mislim da nisam bio nervozan. Ja sam pokušao samo racionalno da razgovaram o jednoj izuzetno ozbiljnoj temi kao što je zagađenje vazduha i mislim da nije dobro da se ta tema koristi od perioda do perioda u političke svrhe. Zato što sam postavio zaista sasvim jedno racionalno pitanje. Da li iko zna zbog čega je ta zagađenost naprasno se sada pojavila, nije je bilo nekoliko godina, a bilo je u 2017. Zato što u tom periodu ništa se radikalno nije promenilo. Niti su se otvorile neka teška industrija oko Beograda. Povećao se broj automobila, to je tačno, ali se broj automobila povećavao svaki godin. Nisu ni neke to plane, nije. Šta hoću da vam kažem? Hoću vam kažem da to je izuzetno ozbiljna tema. Oni
Problem je što se falsifikuje. Ja sam rekao, seku se delovi izjave, ne pušta se čitav kontekst. Ja sam ovde govorio upravo o tome da je... da biste zagađenje vazduha smanjili, da je to potreban više decenijski čak proces u kojem ja sam čitao jednu studiju da u desetogodišnjem ciklusu vam treba 82 mere da donesete. Tu ima raznoraznih mera, tu ima nepopularnih mera. Kada se pojavi na toj aplikaciji zagađen vazduh, onda se podigne velika tenzija i kad vi pitate ali šta mi da uradimo u ovom momentu da bi se on iščistio, meni još niko nije dao i ponudio rešenje. Ja mislim da mi treba da radimo. I na tome radimo. Mi ćemo ovaj godinu u Beogradu promeniti mnoge po vrtićima, po školama, menjat ćemo recimo neka način grejanja gde je na lož ulje, prikačivat ćemo se na gas. Znači jednostavno radit ćemo, postavljat ćemo filtere, ali to je u ovom momentu nedovoljno. Ono što smo mi procenili, što je neka procena za sada, da su individualna ložišta najveći zagađivač u Beogradu. I kada dođe hladno vreme, čak pre elektrana, procene je negde između 150 i 200 hiljada ljudi se u Beogradu ne greje na toplane ili na gas, već se greje preko individualnih ložišta. E sada, zamislite kada bi sada neko doneo radikalnu meru da svako ko ima mogućnost se prikači na gas, da mora se prikači ili da ćete da mu napišete kaznu. To su stvari koje bi izazvale socijalne nemire. Mi sad moramo da pokušavamo polako na godišnjem nivou da dajemo ljudima mogućnost da podižemo standard, da se prikače na gaz, da im damo eventualno neke subvencije, da radimo na takođe podizanju standarda, da bi bio manji broj automobila sa starim motorima koji se ne voze u Evropi. To su sve stvari koje će da smanje zagađenja i na kraju ostaje i dalje taj faktor. Voze se stari automobili, Beograd i Srbija su na izvestan način i otpad evropske automobila. I to je činjenica. Jer ljudi ne mogu da kupe skupe auto. To je činjenica i 75% takvih automobila završi kod nas. Znaš šta hoću kažem? Vi imate Zagreb koji je posljednjih par godina bio najčistiji, jedan od najčistijih grada u Evropi ove zime, nije takav, već je u samom vrhu najzagađeniji grad. Očigledno da tu negde je taj atmosferski pritisak, kada nema vetra, kada nema koša, videli ste kada je dunula koša, pre par dana očistila je potpuno vazduh iznad grada. Sve su to stvari koje objektivno utiču, ne kažem, ja opet ponavljam, ali sutra kada budu montirali ovo sad ovde dok sam kod vas, izbacit ću ovaj deo gde ja kažem, to nije razlog da se mi svakodnevno ne borimo i da se trudimo na sve moguće načine, da radimo na pošumljavanju, da radimo na što većem broju ekoloških vozila, da radimo na omogućavanju drugih alternativnih načina grejanja, da radimo stalno, jer životna sredina i zaštita životne sredine je tema danas u svetu koja je neizbežna i bit će sledećih, verovatno dok je sveta i veka, zato što bukvalno je svet ugrožen zbog tog zagađenja. Ali paralelno imamo i ovaj energetski problem danas gde, ne znam, Nemačka se vraća uglju, evropske zemlje se vraćaju uglju. Zato što kada ostanete bez energenata, što je prouzrokao ovaj nesrećni rat u Ukrajini, onda se malo zaboravi na zagađenje. Treba naći tu negde balans, treba biti fair. A hteli su da zatvaraju termocentrale, nuklearne, ali kad se nađemo u krizi, ovako nefikas. Onda kad pitate, ali kako da se grejemo? Kako da se grejemo, oni kažu, ne znam, nađite rešenje. Meni kažu, vaše kolege, pa sam s njima nekog stručnjaka da je dao neki predlog u kojem mi za 15-20 dana to rešimo. Ona kaže, pa ne znam ja, vi ste, imate valjda neki projekat, pazite sad taj termin, imate neki projekat. Ja kažem, ali koji projekat može za 15-20 dana to da reši? Ja mislim da nije dobro da se podiže ta vrsta panike. Može, samo ali košava. Jaka košava rešava sve. Ali nema još, pa imaju, pa znate šta, ali sad, vi se sad šalite, ali to je tačno. Znate da su Kinezi u svojim gradovima ugrađivali velike ventilatori iznad gradova koji su upravo to radili. Nosili su vazduh koji je znao da se zbog atmosferskog pritiska nagomila iznad grada i da stvara tu vrstu zagađenja. Znači, ajde još jednom i da zatvorimo tu temu zagađenja. Mi konstantno ćemo nastaviti na tome da radimo. Evo, 100 novih autobusa smo pustili na gas pre nekih 15-20 dana. Pokušat ćemo da menjamo naš vozni park, recimo u javnom prevozu, baš zbog toga da bi zagađenje bilo manje. Da vidimo da li možemo u nekom budućem periodu da omogućimo, na primjer, i taksistima da kupuje ekološka vozila, da tu nešto dodatno subvencionišemo. Da damo subvenciju eventualno na kupovinu kod ljudi ekoloških vozila ili vozila koja su na struju, a nisu na naftne derivate ili na benzin. To su sve stvari na kojima ćemo mi raditi. Menjat ćemo postrojenja za grejanje i u vrtićima i u školama. Imamo dosta i vrtići i škola koje se greju na lož ulje, koje se greju na, ajde da kažemo, te neekološke načine i ove godine ćemo uraditi velike promene. Država je činjenica, ja se u to pretvrno ne razumijem, ali sam gledao podatke da u posljednjih 7-8 godina to su stotine miliona eura koje je Ministarstvo zaštite životne sredine
uložilo. Znači, to je jednostavno jedan proces na kojem treba raditi, ali mislim da nije fair, i to sam rekao i vašim kolegama, i stvarno mislim da nisam bio... da nisam bio nervozan. Ovo za predsjednika sam sarkastično rekao. Jer mislim da je nefer ako nekome protestujete zbog zagađenja danas, a par godina ga nije bilo, da ga onda ne hvalite. Niti je on kriv ili zaslužan bio tato što ga nije bilo, kao što nije ni sada kriv, niti zaslužan što je sada u toj meri. Mislim da predsjednik države koji je prva politička figura i koji postavlja suštinski nacionalnu politiku, da politika zaštita životne sredine je zaista drugačija u posljednjih nekoliko godina i da ćemo vremenom dobijati rezultati na tu temu. Ali zloupotreba toga u dnevno političke svrhe, ja sam samo rekao ono što mislim, bio sam fer i iskren, naravno to se uvijek zloupotrebljava jer mi danas živimo u vremenu falsifikovanja. Ja kad kažem vašim kolegama, mislim da nije u redu da lažete i što lažete, oni kažu da ih vređam. Ja kažem, kako sam vas, čime sam vas uvredio ukoliko sam konstatovao da ste izgovorili neistinu, a to sam skratio u jedan jasan srpski termin laž. Oni nemaju šta da kažu i onda nastavljaju dalje. Ja ću se boriti protiv laži. Borit ću se istinom, borit ću se načinom funkcionisanja kako do sada radim i trudit ću se da zaista budem dostupan uvek svim vašim kolegama i trudim se da budem. A sad to što će neko da montira, da zloupotrebljava ili da takve teme, znate, unošenje panike među ljude je jako opasna stvar. Ja mislim da nije fair da se unosi panika jer svako se zabrine. Kada vam dignu paniku tih 10 dana, neće niko umreti zbog tih 10 dana. Znači, sigurno neće niko umreti. I pitanje kako je zagađenje bilo pre 6, 7, 8, 10, 15 godina kada nisu bili ti merači. Pitanje gde se oni nalaze. Ajde sad da ne ulazimo. Znate, nekad je bilo pre 15 godina magla iznad Beograda i kažeš magla. I tu staviš tačku. Danas znamo da je... Magla u Londonu, to je simbol Londona, pa ništa. Jeste, ali hoću da kažem, na tome treba raditi. Radit ćemo, pokušavat ćemo na sve moguće načine. I mi kao grad, i država na tome radi. Mislim da nije fair da se to zloupotrebljava. A treba svakako se truditi da zaštitimo životnu sredinu, jer na kraju krajeva... A sad će kažeš, te ovaj most na Savi, pa splavovi, šta god nije rešeno decenijama, onda na tebe... Pa možda ne bi, da sam ja o tome ćutao, možda ne bi ni mene dirao niko, ali jednostavno smatrao sam i smatram da na ovo mesto na kojem se danas nalazim, bez obzira koliko na njemu ostao, da mi je obaveza i dužnost da pokušam da uradim neke značajne stvari i da nešto ostavim iza mene. Nisam došao na mesto gradonačelnika da bi bio poznat i popularan, da bi me prepoznavali na ulici, jer sam to imao i pre. I pre ovoga došao sam sa, mislim, ipak jednom referentnom vrednošću. Da nešto promeniš. Nakon 10-12 godina u lokalnoj samoupravi, 13 skoro 10 godina na čelu opštine Novi Beograd. I zaista želim da pokušam, ja nemam pravo da ne pokušam da promenim više decenijske stvari u koje niko nije smeo da zagrebe. I zato sam udario u raznorazne osinjake. Ali, kako da vam kažem, ja zbog toga nemam nikakvu vrstu straha ili dileme da li sam to trebao da uradim. Raspisali smo konkurs za splavove pre neki dan. Za 25-6 dana će krenuti licitacija. Doneli smo odluku u septembru o uređenju beogradskog čitavog priobalja. Ja mislim da Beograd zaslužuje da ima uređeno priobalje. Kao što smo doneli odluku pre par dana, poslali smo svim ugostinskim objektima da od 1. decembra kreće ozbiljna kontrola i buke i svega onoga što zakon propisuje. Iz kog razloga se to do sada nije kontrolisalo? Neću da ulazim. Ali govori se da su vlasnici tih splavova moćni ljudi, opasni, da niko nije smeo da to rešava već decenijama. Ti najavljuješ da će biti 30 umjesto sadašnjih 100, da će svi splavovi imati prečišćivače otpadnih voda. Mi ćemo dovesti vodu, dovest ćemo struju. Oni će imati, plaćat će zakup za svoje mesto kao što plaćate poslovnom prostoru u gradu neki prostor. A još sad plaćaju? Sad ne plaća niko ništa. Niko ništa ne plaća. Prvo, jesu oni dobili na nekom konkursu? Ne, ti splavovi su tu sad da skratimo priču. Oni dobiju dozvolu za plovidbu od... Ovo je tamo da li rečem policije ili već ko to izdaje i kao za plovidbu objekta i onda dođu, zakače se tamo i oni u stvari plove u mestu, teoretski kao plove u mestu i eto tako plove u mestu 40 godina, koriste državni resurs i sada se postavlja pitanje, kaže, ali ti ljudi su tu po 23 godina, pa to mi isto kao kada bi nekao... Ali su li nekom nešto plaćali?
Pa kažem nisu. To je veliko pitanje. Rekao sam vam kako to funkcionisalo, ali ajmo to da zaboravimo. Mi ne možemo sada više, da se, ako bi se bavili šta je bilo, moramo da idemo dalje. Moramo da idemo dalje kao što se tiče komunalne milicije, to je belih i tu isto je bilo... E, to je jako lepa vest za sve građane Beograda. Ja sam se pitala što u stvari znači beli. To je skraćenica u stvari od beogradski lični. Jeste, asistent, prijatelj, komšija, službenik i tako dalje. To su ljudi koji evo već dva meseca, oni su svako jutro ispred beogradskih škola, oni dočekuju, evo imate, vidimo da imate vi neke fotografije. Mi ćemo sljedeće godine raspisati konkurs još za još 500-600 njih, da ih bude što više, da budu na usluzi beograđanima. Upravo radimo sada na njihovim lokacijama, imat ćemo blizu 100 pozicija njihovih gde će biti smešteni u gradu, gde će imati svoje punktove. Beograd više neće biti isti grad. Ti ljudi treba da budu omiljeni među građanima. Ne treba da budu neko od koga će ljudi da beže. Oni treba da uređuju javni red i mir. To je, mi smo tu službu komunalne milicije koja je dobro definisana, samo što nije bilo upotrebljena na kvalitetu. Tvorili u neku parapoliciju. Ona neće biti parapolicija, ona će biti služba javnog reda grada Beograda. Oni će se nalaziti oko škola, oko vrtića, oni će biti na ulici, oni će pomagati ljudima, oni će ukazivati na probleme, oni će javljati upravi grada šta je to što zateknu na ulici. Mi sad spremamo jedinstven broj telefona koji, ako Bog da, će zaživjeti do nove godine. Radimo upravo, sređujemo prostor, nalazimo operatere, usklađujemo te softvere sa softverima javnih preduzeća. Zašto? Zato što želimo da Beograđani imaju jedan broj, da više ne moraju da jure. To će biti broj 11011, bit će obavešteni kad će da proradi. Oni će biti povezani sa belima na terenu. U tim objektima koji će biti širom grada će biti i inspektori također. Znači, prosto ćemo se približiti ljudima. Želim da uprostimo svakodnevni život svih Beograđana. Ovo su revolucionarne stvari. Ne mogu da se izvedu u 15-20 dana. Potrebno je vreme. Imamo puno otpora od ljudi koji prosto, to vam je uvek kroz istoriju bilo, ljudi ne žele promene. Čak i one koji su svesni su na bolje, ne žele ih jer to uvek iziskuje neku vrstu neprijatnosti i izlaska iz zone komfora. Ponavljam, došao sam ovde da pokušam da uradim neke stvari koje će sutra onima koji budu došli nakon mene olakšati kako da se vodi ovaj grad. Tako da, što se toga tiče, tu ćemo nastaviti i spremamo sada, do kraja decembra ćemo usvojiti novi budžet. Mi pripremamo novi budžet i tu će biti velikih iznenađenja, velikih olakšica Beograđanima. Ne želim sada o tome da govorim unapred dok ne obezbedimo do kraja sva sredstva, ali vidjet ćete Beograd, ako budem uspeo samo u pola stvari koje sam naumio i koje smo započeli i otvorili, već sledeće leto ili jeseni više neće biti isti grad kakav je bio do sada. Ali evo, kad si došao na mesto gradonačelnika, ti si otišao na razna mesta i rekao ovo nije urađeno, ovo obećano da će biti gotovo tada. Ti prvi si koji je to rekao. To nije ni popularno, jer da nisi se obraćao pažnju na to šta nije urađeno, niko te ne bi ni napada. Znate šta, ja sam, u sredu ćemo imati jednu konferenciju za medije gde ćemo predstaviti, mislim da je 43 ulice koje smo mi uradili od 15. septembra, koje ćemo završiti zaključno, mislim, s 15. decembra kad se završava građevinska sezona. To je novac koji smo mi obezbedili rebalansom, negde 1.200.000.000 dinara koji nisu postojali. Mi smo znači to našli iz sredstava koji su trebali budu utrošeni negde drugde. I u tri meseca pokušali da vratimo poverenje Beograđana u tome da kad nešto kažemo će tad biti urađeno. Nije probijen ni jedan rok. Ali neke ulice su urađene pet puta. Urade ih, onda ponovo kupaju te optičke kablovi, te kanalizacija, vodovo. Zato što je šta se dešavalo? Zato što recimo jedna služba provlači cevi, podigne ulicu, provuče cevi, zatvori je. Onda sledeća služba kaže, ali mi moramo da provučemo i optičke kablove ili da provučemo strujne neke kablove koji su dotrajali. Onda nakon toga se donese odluka o rekonstrukciji ulice jer asfalt propao. I onda dođete u situaciju da tri puta dižete jednu ulicu i da ljudi zaista više polude i kažu šta ovi rade. Upravo zbog toga smo napravili jedno telo koje se zove Lice grada, u kojem pokušavamo da uskladimo sve projekte u gradu, gde kada se radi jedna ulica, onda pozivamo sva javna preduzeća, čak i ona republička, ukoliko Telekom ima nešto da provuče, ukoliko Elektrodistribucija Srbije ima potrebe za nekim svojim radovima, da onda, onog momenta kada mi podignemo ulicu, da tada sve što treba da se odradi ispod se odradi, pa neka i traje malo duže, ali da onog momenta kada se ona završi, da ljudi mogu da budu mirni, da više nema podizanja asfalta po ko zna koliko puta. Nije ni to lako. Znate zašto? Zato što
Znate, državni aparat je izuzetno komplikovan. Imate različite nivoje vlasti. Sad svako ima prosto neki svoj interes i prosto ne želi da se bavi neko republičko preduzeće. Šta njih briga kakav je plan i program grada Beograda i kada će doći na red ta rekonstrukcija. Njima sada treba da prokopaju kabal i oni to sada rade, a to što ćete vi za godinu dana možda raditi ulicu, pa prokopavajte opet. E, to je sad taj proces u kojim sam ja ušao, koji nije ni malo lak, ali mislim da je to moja obaveza i moja i obaveza ove uprave. Zašto? Zato što u toj ulici žive isti ljudi. Šta njih briga ko je prokopava, šta njih briga ko sprovodi radove. Oni žele prosto da radovi budu urađeni što brže, što efikasnije, što kvalitetnije i žele da čuju istinu. Trudim se da vratim istinu u javni život i u politiku. Na koji način? Znate, neću ni ja, niti ćemo mi uspeti da uradimo sve baš što smo zamislili. Niti ćemo uspeti da uradimo sve što je neophodno. Ali, znate, osjećaj pravde, osjećaj jednakosti ljudima je nekad potreban. Da shvate da stvarno želimo da prema svima se odnosimo jednako. Da ne postoji restoran ili kafana koji može da radi do 2 ujutro u stambenoj zgradi, a da pored postoji onaj koji ne može zato što nema nekog uticajnog ili ne poznaje nekog u gradu. I evo, ja vam garantujem da gde god budemo mi izašli i gde se ne budu poštovale pravila javnog reda, a to je jasno definisan zakon o buci, postoje oni merači, da neće biti privilegovani, Sveti Petar može da se pojavi, da zove, da intervenišene, ili ja neću biti ovde. Oni će morati mene da smene, pa onda nek prave dogovore da postoje privilegovani. A je te zvao već neko za nekoga? Zvali su me. Eto su me zvali. Zašto? Da intervenišu za nekoga? Za muziku. I za rad lokalnih restorana. Kako? Za neki restorani, klubovi? Da. Jer to su ljudi koji imaju neku zaštitu. To su ljudi koji smatraju su privilegovani i da je njima dozvoljeno šta običnom svetu nije dozvoljeno. Ja sam došao da budem gradonačelnik svih Beograđana, da se borim za običnog, kad kažem običnog, ne mislim ništa negativno, čoveka koji ima svakodnevne probleme, da njemu pokušam da olakšam život. Ne želimo mi da zaustavimo ni turizam, ni ugostiteljstvo koje su strahovito se razvili u Beogradu posljednjih godina. Ne, govori se da su splavovi simbol Beograda. Sad ću vam, evo, splavovi će da ostanu. Pa mi nećemo ukinuti sve splavove, ali može splav da bude i uređen, može splavi da poštuje se red. Ima splavova koji imaju izolaciju, koji ne ugrožavaju uopšte okruženje kada radi. Postoje restorani, evo, vi ste se sigurno i vaša koleginica imali prilike u Evropi da se šetaju po najvećim evropskim gradovima koji imaju razvijeniji ugostiteljstvo i turizam od Beograda. Pa jeste li čuli nekad kad idete ulicom uveče da muzika dolazi iz neke zgrade u kojoj ne može da se... Nema. Znači, to je, ukoliko postoji lokal, on je dobro izolovan, poštuju se pravila javnog reda. Ja samo želim da Beograd bude prestonica kakve su najveće evropske prestonice, da čovek koji u njemu živi bude prioritetan i da njegov miran život, svakodnevni život bude što jednostavniji, što mirniji, što bezbedniji na kraju krajeva. To je moj zadatak. Da li ću u tom procesu možda ugroziti neku interesnu grupu, verovatno hoću. Da li ću u ovome o čemu govorim... Ali ti pretio neko? Dobro, nisam ja sad baš... Jesi pozivao na predsjednika, na nekog... Nisam ja baš... Pa pozivaju se na raznorazne ljude, ali ti koji su se pozivali, koji su imali komunikaciju sa mnom, znaju šta si mi odgovorio, da se ja sad na televiziji mnogo ne hvalim, jer to nekako se osjećam neprijatno. U svakom slučaju, ono što mogu da kažem, da sve ono u što verujem da je ispravno, od toga odustati neću, dokle god budem imao priliku da radim u ime i za Beograđane sa ove pozicije, želim da ostavim nešto iza sebe, želim da ostavim grad, barem ovoliko bolji u svakoj oblasti nego što je bio, a mnogo se promenio posljednjih 7-8 godina na bolje. Beograd postaje prava evropska prestonica i mi ćemo učiniti da bude bezbedniji, da bude uređeniji, da bude sigurniji, da bude efikasniji. Nastavit ćemo sa svim stvarima i pokušat ćemo tu brigu o ljudima da podignemo na malo viši nivo, zato što mislimo da i ulice i infrastruktura su jako važna stvar, jer bez nje nema privrede, nema razvitka grada, nema podizanja standarda, ali čini mi se da nekad briga o ljudima u ugroženim kategorijima, briga o deci, briga o starima, briga o penzionerima, da nekada na to zaboravimo. Mislim da sam na Novom Beogradu uspeo da o tome povedem poprilično računa i da ljudi time budu zadovoljni i želim da te neke stvari implementiram i na teritoriji čitavog grada i da eto, ovo o čemu smo na kraju krajeva i danas pričali, te svakodnevne probleme koji se čine nevažnije, u stvari oni čine život, da pokušam da ih smanjim. Eto, u najmanju ruku je to da kažem. Sigurna sam da će na tome biti zahvalni svi građani Beograda, ali ono što je lepa vest za moju generaciju, ali i naniže, da je planirana podela vaučera u iznosu od 6.000 dinara. Čekamo, mi smo novac obezbedili, mi smo odluku doneli, postoje sad zakonski neki procesi. Nažalost,
15 dana nam je već oduzela jedna firma koja je uputila žalbu Republičkoj komisiji za zaštitu ponuđača koja je odbijena. Mi smo sada produžili proces. Vidjet ćemo da li će još biti takvih. Nemam ja problem kada se neko žali zato što smatra da možda nešto nije uređeno kako treba, ali kada uputi žalbu firma koja se bavi knjigovodstvom i računovodstvom, koja nije ni mogla da učestvuje u tom postupku jer je iskoristila zakonski osnov od 120.000 dinara da bi nama produžili i da bi Beograđane, male Beograđane, najmlađe i maloletna lica do 19 godina, tu smo čak ubacili četvrti razred srednje škole, bez obzira što su oni u vanu. To je kruna, 19 godina. Znači oni će dobiti, plus svi prosvetni radnici i ljudi koji rade u prosveti i sa decom. Kada neko želi to da odloži, on može da odloži taj proces, ali ne može da ga zaustavi, da se on ne desi. Vidjet ćemo da li će biti žalbi sada kada se završi nabavka. Ukoliko bude bila, mi ćemo ispoštovati sve zakonske procedure, zato što zakon to nalaže. Ako se desi da u decembru ne budu podeljeni, bit će podeljeni u januaru. Ono što ja mogu da garantujem Beograđanima, političku odluku nećemo menjati. Novac je obezbeđen i svake godine ću pokušati da nađem novac da svi najmlađi Beograđani zajedno sa njihovim nastavnicima, učiteljima, u školama, vaspitačima i onima koji rade sa njima dobiju taj vaučer od 6.000 dinara. Mislimo da to može puno da im znači. Jednom sam to uradio na Novom Beogradu, zašto da ne uradim na teritoriji čitavog grada. Tako je. Sačekat ćemo naravno da procedura bude ispoštovana, ali lepa vest je da je ta odluka u stvari i doneta. I posljednja tačka dnevnog reda za danas jeste Stari Savski most. Iz nekog razloga mnogo ljudi zanima šta će biti sa njim u redu i imaju pravo, ali ako biste mogli da nam objasnite šta se trenutno dešava. Ja mislim da mnogi ljude zanima i da se čeka već decenijama kada će taj most da bude zamenjen i kada će na tom mestu da dođe jedan pravi funkcionalni most koji neće ugrožavati razvoj grada, koji neće zaustavljati saobraćaj u gradu. Kako je taj most dočekao 2022. godinu? Ja mislim da je neko o tome, nakon završetka Drugog svjetskog rata, da je neko rekao za 90 godina će ili ne znam koliko taj most i dalje biti živ, nikomu ne bi verovao. Zašto je ta tema postala i zašto se ona koristi u političke svrhe? To je pitanje za one koji smatraju da mogu na svemu da profitiraju. A mislim da nisu baš ni previše inteligentni ili politički mudri. I kada su me pitali šta će biti sa tim mostom, ja sam rekao ne znam šta će biti sa tim mostom. Kada su rekli da je neko planirao da ga negde izmesti, odgovorio sam da ja ne znam kako misli da ga izmesti. Pošto to je most. On ne može da se iseče i da se prebaci. On mora da se rasturi ceo. Šta će biti sa tim gvožđem? Čak si ponudio da ga uzme ako neko hoće. Može da ga uzme kogod želi. Ono što je važno, slušao sam u medijima posljednje vreme, kaže, zašto ne naprave novi? A gde da ga naprave? Od Brankovog mosta ili od Ušća do mosta na Adi, do Gazele, nema prostora. Vi da biste imali jedan most, potrebna je saobraćajna infrastruktura. Urbanizam je potreban, grad je potrebno da je tako se već razvijao. Vi ovde imate most koji sa jedne strane ulaziće u najveći bulevar na Novom Beogradu. Mi tu spremamo, mi ćemo krenuti već sledeće godine s radovima, produžetak ulice Zorana Đinđića do bulevara Vladimira Popovića. Krenut ćemo da rušimo onu fabriku Rade Končar staru koja se nalazi ispred Brankovog mosta da bi povezivali bulevar Nikole Tesla i pravili veliki kružni tok. To mora da se niveliše kada krene da se radi most. Sa druge strane, radimo već sada na projektu tunela koji treba iz velikog mosta, Savskog mosta koji bude napravljen, da uđe kod ekonomskog fakulteta i da izađe u Despota Stefana, da poveže dva najdalja dela grada, da smanji zagađenje za 12%, da smanji saobraćaj za 14%, to je zgužva. Znači, to će, mislim, zaista biti jedno najvećih projekata u posljednjih 30 godina u Beogradu koji će suštinski da promeni saobraćajnu i svaku drugu sliku grada. Ono što jeste objektivno problem, to je da u momentu kada vi treba da počnete graditi taj most, ovaj mora da se ukloni i tad ćemo imati, zato treba to brzo raditi, problem sa saobraćajem. Jer ne postoji mogućnost da se novi most radi, a da se ovaj ne uklanja. Jer ne postoji drugo mesto. I mislim da je jako ružno što se zloupotrebljava jedan herojski čin tog čoveka, tada sačuvao ga jer nije postoji drugi prelaz preko ga. Nije on njega sačuvao. Da nikada više, kako se Beograd bude razvijao, da taj most koči razvoj Beograda. I ja sam često, i još evo dve rečenice, govorio nekim opozicionim liderima. A zašto se ne vozite u zaprežnim kolima vašeg čukun dede koji ih je sačuvao, nego se vozite u novim automobilima, BMW-ima, Mercedesima? Zašto ne nosite opanke, nego nosite cipele i patike? Zašto? Pa zato što je
promenilo se vreme, zato što svet napreduje, zato što tehnologija napreduje, zato što živimo u moderno vremenu i moramo da pratimo, prosto moramo da pratimo vreme u kojem živimo i razvoj Beograda ne smemo da zaustavljamo. Što se mene tiče, daj Bože da obezbedimo sredstva zajedno sa Vladom Republike Srbije. Pokušat ćemo da onog momenta kad krenemo u realizaciju projekta Novog Savskog mosta, da to uradimo što brže, što efikasnije. Mislim da je to jedan od najvažnijih projekata zadnjih 30 godina. I most, i petlja na Novom Beogradu, i tunel. Oni koji ne žele to, to je njihovo pravo, nek izađu u kampanji sa tom agendom i nek kažu mi, kako dođemo na vlast, ništa se neće raditi. To je legitimno, ali je fair da se kaže ljudima. Hvala vam što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Hvala.